della resistenza, qua non mi viene. Guarda. Rekospoči mu, ne ponižam. Vi ne dovodite u nemoguć položaj. Halo, a, ti si draga. Pa, kupi neku pitu i rošku. Pa šta znam? A, ljubim te, ljubim te, ćao. Vidite jo. Molite je u moje ime da bude sjajno. Hvala vam, hvala vam, gospodin. Klekite te pred njom kao pred svojim. Hoću, gospodin Upranić, hvala vam. A ja se barem upisala partiju. Nije, znate vi nju. Ja sam mrtvačo. Hvala vam, gospodin Upranić, do neba vam hvala. Nećete se pokajati, verujte mi, hvala vam. Idemo! Što sam gledao neko sranje od predstave. Kaže vam, predstava je bila senzacionalna! Izvinite. Ja nisam zlobna. Meni je drago što im je ta predstava uspela čak i ako ja nisam igrala u njoj. Baš mi je drago. Ma laže, bre, ga. To priča sam o te sekira. Sekira. Dobra sekira. Sada je ono nek sad vide ko je Karolina Novaković. Nek sad igra komade. Evo ga ne rozbio žene. Nisam mogla Čirilova. Bog nije svedo da sam pokušavala. Recimo, da sam ga volala, to bi bilo moralnije. A da, to bi onda bio drugi plan. Apatično! Apsolutno! Samo se vi smejte! Ja sam to učinila zbog pozornica. Naravno, sestru, ja sam to uradila. Pozornica. Molim malo poštovanja! Ona je Karolina Novaković. Molim za strane, veliko! Stuga, brate! Popi me, što se je protiv Novakića? Ja molim, ja mi moj ovo. Bola da budu što. Ja sam nerođeno dete dala pozorištu. Muža sam napustila zbog pozorišta, oca sam prezrela zbog pozorišta. Čas sam položila na odlak pozorišta sve. Mora da popimo, čas je ostane drugune nek nosiđa. A neću! Mene su na rukama nosili. Naravno, sestro, naravno. Ti verujem. Mi svi svakome verujemo. Evo, ja sam bio knez. Ma, mene su pas nosili na rukama. Pa i ja sam bio knez. Genijan u lidi. Majka, sad ne su njena džese biti partumana. Vi pravi. Gledajte, sad ko je Karolina? Brani, dragu, što je tvoja me zovu makar s nekravom. Svencem ja čerku, tebi povedu kad na klanje sad će pratim. Tako ti srca, tako desnice ti tvoje, tako majke. Kome mi majku? Tvoje ime uništi me. Neka mi ono i spasije. Žrtvenika hrama nemam, osim tovanja tvojega. Umeš za mene. Gde je tvoj cepnici, genija? I nju ću da ženim ako treba. Ja ću je spasit. E, koga sam ja sve izvlačio iz unate sve vatre. I od ustaš i od balija. Pa jel si čuo, mamla se da je čerku poklonila tvojeg. I to pre nego što se radila pre. I oca, i muža. Ne, to srpkinja ne bi nikad uradila. Jer tako, gospođo, kim te nešto? Ostaviš te, moja Lolita, ovo je narodje! Dobro, dobro. Živeli, brodo, vi mornari, sa njihovim katerkama. Živeli! Živeli Lidje, daj gde ti ja. Živeli! Ma bre, živela! Srbija! Živeli! Karolina, igraćeš u KPGT-u, hajde, molim. A ko je ovo? Promete? Ova dama je moja verenica. Ona je podnula tebe i svoju čerku Bogima kao žrtvu. Karolina, hajde. Pusti me! Hoću da pijem. Očekaj. Osim toga, dragi moji, ona je njegova verenica. Možda će se njegovo dete. Pa njega si držao tvoje grčki broj. Mamo! Karolina, ja ti prijatelj.
prekinjem, nakon sam ti angažman pozivo, molim. Jovane, drži me para da mogu! Evo! Jovane, reci mi da ponovo imam 14 godina i da ni za šta nije kasno. Ni za šta nije kasno, igraćeš u kante GTV. Poljubi mu čelo pre spavanja i reci mi, mili moj anđel, onda divu izađi iz sobe. Jovane? Šta? Ja sam tvoj muž i muškarac. Sebi sam pozorišto obavezao na celibat. Ja te volim, imam pravo tebe. Kako ću ja da živim? Jao, Jovane, nisam znala da toliko baciš. Sa nečastivim, gospodine, sa
Rekati, djavo, more, ne dani taj tekst. Hoću da budem taj je pravo, što treba toći da budem. Za svima imaš zubima na koje... Dobro, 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 dakle još nije kasno. Umeš ti da čitaš, nema veze, pomoda ne znam. I to po zvekom boljem živi se. I to po zvekom boljem živi se. I primiče se letni oriku. I primiče se letni oriku. Letni oriku. Kao besna voda kad lomi krit. Kao besna voda kad lomi krit. Ah, bogovi boži, crkla, branite nas. Ah, bogovi boži, crkla, branite nas. Oh,